pošto pošaljemo majice. Preko Western Uniona, druže, odeš tamo u Western Union i pošalješ mi sada, bogat ja, pošalješ mi lovu, ja to i lovu dignem u pošti, kužiš. Kad pošalješ, druže, na moje ime, bogat, tu niđeš u Western Union, pošalješ sa 60 € na moje ime vam. Nema ja računa, druže, Western Union šalješ, ne treba ti račun, ti meni pošalješ samo kod, razumiš, ti brojeve mi pošalješ, razumiš. Prodam, više meni iđe lovce, a taj novac što uvo zaradi iđe u daljnju distribuciju, razumiš. Moramo za nove majice, za ovo, za ono, znaš. Pravit ćemo i šolje i ovo i ono, sve, znaš. Ništa, ja... 4 majice, ja ću reći Gavro da to napravi, pa čim to bude gotovo, ja ću reći kakva je situacija, javi se. Znači, SM i 2 XL-a. Eto vidiš, ništa, čućemo se.